Desi, Vicky, Vitor, ti danas rođen dan. I srećan bio, di živi. Vicky, Viktore, dođi da vidiš nešto. Dođi da vidiš nešto. Ima nešto za tebe. It's your birthday, it's your birthday, happy birthday. A, šta je to? Happy birthday, happy birthday to A, šta je to? Balon! Pa je li to rođendanski balon? It's your birthday, it's your birthday, happy Šta je ovo? Tamo neki poklon. A, to je neka čokoladica za tebe. Da vratiš. Ali to možeš da pojedeš, slobodno. Neću, mama. Neću. Dobro, onda vrati tamo pa posle pojedi. Da. Jesu ovo pokloni? Da. Drugo balon. It's your birthday, it's your Izvoli. Birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Another big year is finally Ay, oh, here. Šta happy je birthday, to? Happy birthday to you. Ay, oh. Ja, vidi ti te planete. Vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo što može. Vidi ovo što može. To ti je poklon, kutija za igračke. Ja. Ajmo veš mašinu si mu nazvata. I bubanj. I bubanj. I bumbar. I mac. I ja, i papriku. I miša. Wow. Viktore, šta je ovo? Kvadrat. Jeste kvadrat. Je li to bubanj možda? Da. A ovo, jel ovo... Šta je to? Zum. Zum, zum. Zum, zum, bravo. Da. A ovo? Koni tebe, koni. Aha. Kaže čao. Čao. Kome je danas rođen dan? Kome je rođen dan danas? Jel Viki? Jel Viki slavi rođen dan? Da. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan vlog. Danas je rođendanski vlog, zato što je mom malom Viktoru danas drugi rođendan. Evo, Viktor je sada ušao ovdje u jednu kutiju. Zapravo, Vlada je napravio kutiju za Viktora, kutiju za igračke. Sada očekujemo njegove bake i tetku da dođu na doručak, ne baš sad, još malo. I posle ćemo malo izaći i mi negde do grada, na ručak, na kolače, u igronicu. Tebi je danas rođen dan? Da. Kaži rođen dan. Rođen da. Češ da dobiješ poklone neke? Da. Hoćeš? Moj da kaziš zeku, paramo jedna, paramo jedna. Oj, pazi glavu. Glavu. Pazi glavu. Tako da eto, ja sam danas odlučila da vlogujem, da snimim ovaj dan današnji, tako da za desetak godina ili kad god možemo da se setimo kako nam je bilo danas, kako smo se proveli, jer vreme mnogo brzo prolazi i mnogo stvari se eto zaborave. Mama,
čuna. Ajmo da doručkujemo. Evo, manje više sve spremno. Za dolazak baka i tetka nam dolazi na doručak. Sve smo manje više spremili, jednoga Viki tamo malo gleda tablet. Dok mama ovde ne završi se poslednje pripreme. Evo, ovo sam ja sinoć ukrašavala. Ideja nam je danas bila da napravimo neku vrstu doručka, da ćemo duvati svećice, će biti torta kod nas kući za porodicu, tako da oni ljudi koji su mogli da dođu, to su moja mama i Vladina mama i moja sestra, će doći na doručak. Bukvalno očekujemo ih svakog momenta, a mi ćemo kasnije otići u igraonicu, ali ne zovemo goste, nego ćemo mi odvesti Viktora, jer smatramo da je on još uvek mali, da bi pravili neki veliki rođendan i to bi se maltene svelo na pravljanje rođendana za nas, a ne za njega. Njemu će svakako biti dobro i samo ako odemo u igraonicu da se on dobro izigra i da mu jednostavno današnji dan bude malo drugačiji, malo onako posebniji. A naravno, pravit ćemo rođendana, bit će rođendana kada bude on malo veći, kada bude malo porastao. Malo smo mi možda umereniji nego što je to možda postalo uobičajeno. Smatramo da nam je uvek bolje da njemu odvojimo te pare koje bismo potrošili na igraonicu i da stavimo na neku njegovu štednju ili da mu nešto lepo kupimo. A naravno, kada bude malo veći, kada bude malo svesniji uopšte celog tog događaja i rođendana, onda ćemo naravno organizovati i praviti rođendane. A evo danas, znači ovde čeka nas jedan lep doručak porodični, tako da pokazat ću vam danas kakav će nam biti generalno dan i gde ćemo sve da idemo, tako da ostanite sa nama. Ćemo da im otvorimo vrata. Kaži dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Imate li kišobran? Da. Nemamo kišobran, imamo poklone. Poklone. Jaj, imamo poklone. Jo, što imaš divnu kutinu. Šta? Nema više. Da otvoriš nešto. Da otvorimo kutiju. Da. Jesi pokazuj ima kako ti voziš taj volan. Da vidimo kako je to tako. Jo, vidi to ne tako. Ajde da otvorimo, Viktore. Ajmo da otvorimo. Hoćeš da uđeš? Hoćete staviti teda u kutiju? Stavi ga, stavi. Stavi, neka te da stavi. Mama snima. Da. O, Viktor. Bravo. Jao, ste to divno. Lajko pa svaka čast. Lajko majster. Kažeš? Šta bi muzika? Šta bi muzika? Jaj, sok. Češ sok da piješ, jel? Da. Viktore, srećan ti rođendan. Rođendan. Na sam je divan dan, divan dan. Ne rođendan. Veliki, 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 najveći. Ajmo da pujemo svećicu. It's your birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
mi to rođendan. Sveo i srećan nam bio. Živjelo je da. Bravo! Ajmo, duvamo, duvamo. Jako! Bravo, Viktore! Kako igraš?